Najmanje tri osobe u kamuflažnoj odeći otvorile su vatru oči koncerta grupe Piknik u tržnom centru i koncertnoj dvorani Kroku City na severozapadu Moskve. Prema preliminarnim podacima, u terorističkom napadu poginulo je najmanje 40 ljudi, a povređeno je više od 100, saopštio je Centralni operativni centar FSB-a. Pre početka koncerta ruske muzičke grupe u kompleksu Kroku City Hola počela je pucnjava. Izbio je požar. Prema preliminarnim podacima, u terorističkom napadu u kompleksu Kroku City Hall ima oko 40 mrtvih i više od 100 ranjenih. Preduzete su neophodne mere, navodi se u saopštenju FSB-a. Strahuje se da će broj mrtvih rasti s obzirom na razmere napada i požara koji je izbio. Prema podacima Ministarstva za vanredne situacije, oko 100 ljudi je odvedeno na sigurno u pratnji vatrogasaca. Vatrogasno-spasilačke jedinice deluju. Njihovi glavni napori su usmereni na potragu i spasavanje. Vatrogasci su evakuisali oko 100 ljudi iz podruma zgrade. U toku je rad na spasavanju drugih sa krova pomoću liftova, navodi su u saopštenju. Prema pisanju lokalnih medija, u zgradi je moglo biti do 6200 ljudi kada je počela pucnjava, pošto je zakazani koncert bio rasprodat. Nepoznati napadači upali su u Kroku City, otvorili vatru iz automatskog oružja i u parteru i u fojeu. Nakon toga su bacili ručnu ili zapaljivu bombu, što je izazvalo požar, preneo je dopisnik RIA Novosti. Prvo su planula sedišta u koncertnoj dvorani, a vatra se potom proširila do krova i zahvatila trećinu zgrade. Kako prenose mediji, zgradom je odjeknula nova eksplozija. Strahuje se da je u dvorani ostalo zarobljeno više stotina ljudi. Evakuacija je u toku. Mediji prenose da su neke osobe evakuisane direktno sa krova zgrade. Ogroman broj snaga reda, vanrednih i hitnih službi je na terenu. Ministarstvo za vanredne situacije saopštilo je da je u gašenju požara koji je progutao gornje delove kompleksa Krokus i koji se sada spušta, učestvuje 320 vatrogasaca i 130 jedinica tehnike. Napadači su se navodno zabarikadirali u zapaljenoj zgradi. Grupa nije pokušala da uzme taoce ili da pošalje neku poruku, već je otvorila vatru na ljude. Predsjednik Rusije Vladimir Putin obavešten je o početku pucnjave, rekao je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Predsjednik stalno dobije informacije o tome šta se dešava i o merama koje su preduzete preko svih relevantnih službi i dao je sva potrebna uputstva, rekao je pressekretar šefa države. Sedeli smo u centru sale, koncert je počeo, prošlo je samo nekoliko minuta, jedna, dve bombe su eksplodirale i pokuljao je sivi dim. Počela je panika, rekao je očevidac za RIA Novosti. Na mestu vanredne situacije u Kroku City Hallu formiran je operativni štab. Sve snage i sredstva su upućene na mesto incidenta. Informacije o žrtvama i drugi detalji se razjašnjavaju. Saopštile su lokalne vlasti, što je potvrdio i guverner Moskovske oblasti Andrej Vorobjev. Pojačane su mere bezbednosti u moskovskom metrou i na aerodromima. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova pozvala je Ujedinjene nacije i celu svetsku zajednicu da osudi monstruozni zločin. Rusko ministarstvo spoljnih poslova prima pozive iz celog sveta od običnih građana koji izražavaju saučešće u vezi sa strašnom tragedijom u Kroku City Hallu i oštro osuđuju ovaj krvavi teroristički napad koji se dešava pred očima celog čovečanstva. Cela svetska zajednica je dužna da osudi ovaj monstruozni zločin, navela je ona. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija i cela međunarodna zajednica treba bespogovorno da osude teroristički akt. Rusija to zahteva, dodala je. Bela kuća saopštila je da prati dešavanje u Moskvi, osudila napad u dvorani, opisavši ga kao užasan incident. Svi smo videli snimke iz Moskve, pokušavamo da dobijemo više informacija. Snimci su jednostavno užasni, veoma ih je teško gledati, rekao je portparol Saveta za nacionalnu bezbednost John Kirby. Kirby je također naglasio da Sjedinjene države nisu imale nikakve obaveštene podatke o napadu, iako je State Department ranije upozorio na moguće napade u Moskvi i pozvao Amerikance da izbjegavaju mesta sa mnogo ljudi. Kirby je dodao da tragedija u Moskvi nema nikakve veze sa Ukrajinom, niti da ima naznaka da je Kijev umešan u napad. Iz kancelarije ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog saopšteno je da Ukrajina nije umešana u napad u Krokusu. Reakcija Ujedinjenih nacija i Sjedinjenih američkih država na teroristički akt u Moskvi pokreće velika pitanja, istakla je Zaharova. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova poručila je da ako Sjedinjene države imaju pouzdane informacije o terorističkom napadu u Kroku City Hallu, moraju odmah da ih prenesu ruskoj strani.